Dobro jutro. Upisao si košarku, jel treniraš košarku ili... Ne. Ovo je tvoj pokušaj da osvojaš novi svet, rekao bih. Da. Kako se sviđa ovdje? Dobro je. Dobro upoznao se. Jesi prijavio, upisao još za neki sport osim košarke? I futbol. Futbol. Šta kažu dece, ovo, ajde sad pitam sugestivno. Ovo je lepo da provodite lepo vreme za vreme zimskog raspisa. Pa dobro je, igramo se za zemlju. Jel ima dosta tvojih drugara koje znaš? Ima. Ima i neke koje tek upoznaješ? Da. Kompjutere ste pogasili, što je najvažnije. Da. Kad se istrčite, onda je još lepše sve, jel tako? Da. Dobro, znači Božića škola u potpunosti uspela? Da, uspela. Dobro, koji si razred? Sedmi. Sedmi. Kako se prezivaš? Jovanović. Lazar Jovanović. Hvala ti lepo, srećno. Ćao.